Broj novoobolelih od koronavirusa na dnevnom nivou je iznad 7000. Epidemiolozi upozoravaju da se narednih dana može očekivati veliki broj novih slučajeva. Srednje škole u Vojvodini su prešle na online nastavu. Da li je ovaj broj novozaraženih posljedica nevakcinacije, nepoštovanja mera ili proslava, kojih je u decembru bilo više nego ranijih meseci? Šta ćemo kada Omikron soj postane dominantan? Šta očekuju od kriznog štaba? Neka su od pitanja za goste teme jutra, dr. Milanka Šeklera i dr. Radeta Panića. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam na vremenu koje izdvajate. Da krenemo upravo od podataka, evo kako vam obojici deluju upravo posljednji aktuelni podaci. Dr. Šeklera, možemo od vas da krenemo. Pa, deluju logično, očekivano i normalno. Znači, za date okolnosti ovo je sve bilo predvidivo, svakako lako predvidivo, ukoliko se uzimalo u obzir više faktora sem tih medicinskih i epidemioloških, ali i karakteristika samog virusa, ovo je bilo izgledno da će da se desi. Tako da ja po tome nisam nešto posebno iznenađen. Negde oko 20. nekog decembra sam rekao otprilike šta nas čeka neposredno posle nove godine. Mnogi su bili zatečeni da li će to baš da bude odmah prvih dana posle nove godine. Mislili su da će to ipak biti malo kasnije, no činjenica je da je, na primjer, u Velikoj Britaniji ili u Francuskoj, u zemljama u kojima se desila ista stvar, samo 7-8 dana posle njihovog Badnje večeri i Božića, pošto je to kod njih glavni praznik, udarni praznik, kao što je kod nas Nova godina, onda je bilo jasno za očekivati da će ono ponašanje nedelju dana pre Nove godine doprineti da odmah posle Nove godine sve pokažu rezultati. Doktore Paniću, kako vi gledate na ove brojke? Pa, zaista zabrinjavajući brojevi, odnosno tempo kojim se povećava broj novoobolelih, procenat sada već blizu, mislim, preko 40% od testiranih. Problem sigurno što još uvek nemamo ni blizu pravi uvid u to šta se dešava, jer su praznici i faktički pravu situaciju ćemo videti ponedeljak, utorak. Tek mnogi su čekali da proslave sve praznike, da budu sa porodicom, pa eventualno kasnije da se jave u ustanovu, u dom zdravlja, a imamo i praznično radno vreme faktički i zdravstvenih ustanova, tako da, kažem, mislim da je situacija zaista alarmantna, krajnje alarmantna. Omikron se jako brzo širi, imali smo veliki broj ljudi koji su došli iz inostranstva, ne samo naših iz dijaspore koje proziva predsjednik, već zbog ovog koncerta i proslave nove godine koja, mislim, bila samo u Srbiji. Što se tiče Evrope, opet je ova vlast pokazala da je mnogo bitnija ekonomija nego građani i njihovo zdravlje i životi. Kad pominjemo upravo doček nove godine, dakle, imamo primjer, evo, pomenuo je i dr. Šekler, zemlje u Evropi, u Londonu i u Parizu je doček javni, je li tako, na javnim prostorima, otkazan upravo zbog podataka. Da li postoji nešto što u ovom trenutku može da se preduzme kod nas od što se tiče mera da bismo imali nešto bolju sliku? Pa, dakle, odavno kod nas može mnogo toga da se preduzme. Raznih je predloga bilo. Treba slušati epidemiologe, obzirom kakva je situacija. Ako ne znamo drugačije, onda da to što se dešava u drugim zemljama primenimo i kod nas. Nekako stalno epidemija do Srbije stiže nešto kasnije. O čemu se tu zaista radi, verovatno ćemo saznati naknadno. Ono što ovog trenutka bi moralo odmah i hitno da se uradi, to je zabrana svih javnih skupova, zabrana skupova i u zatvorenom i na otvorenom,
do određenog broja. Mislim da je sada situacija da malte ne se vratimo na ono vreme kada je bilo najviše 5 okupljenih napolju, a u zatvorenom prostoru i sa primenom nekih dodatnih mera kao što je nošenje maske, mada omikron zaobilazi i prirodni imunitet i vakcinalni imunitet, a neki govore da protiv njega čak ni ove osnovne mere zaštite koje koristimo nisu toliko efikasne. Šta onda možemo, doktore Šekler, u ovom trenutku? Pa, da vam kažem, što se tiče karakteristika omikrona, onda neke stvari treba da jednostavno posmatramo i gledamo kod onih kod kojih je već nagomilano iskustvo i gde su oni prošli kroz ovaj talas. Znači, možemo da gledamo Južnu Afriku, da ne zaboravljamo, ja pratim to na dnevnom nivou, i ono što je jasno, znači treba odmah jasno reći, vakcinisani mnogo manje oboljevaju. Sem što mnogo manje oboljevaju, vrlo, vrlo, vrlo malo ima onih koji su vakcinisani, a da su oboleli od omikrona i da im je bila potrebna bolnica. Znači, oboleće koje je imao 3 booster doze, oko 20% može da očekuje da će biti inficirano omikronom, ali sa vrlo blagim simptomima. Oko 40% onih koji su vakcinisani sa 2 doze može da očekuje da može da se inficira omikron varijantom virusa, ali može da očekuje apsolutno blage simptome i terapiju kod kuće. Znači, oni koji nisu vakcinisani, oni mogu da očekuju i teže oblike i da ne budemo ja sam optimista kad su svi pretvarali to u pesimizam, omikron je strašan, ali vam sad kažem, realno omikron za ono ko je stariji, ko nije vakcinisan, ko ima neke bolesti pridružene, ko jednostavno ima slabiju otpornost, može da bude poguban i može da umre isto kao i od prethodnih varijanti. Sad hoću da pitam, dakle, do koje mere se onda zapravo situacija razlikuje ili ne razlikuje u odnosu na prethodne sojeve? Situacija se razlikuje toliko da zdravstveni sistem, odnosno hospitalizacija bolesnika je u mnogo manjem stepenu zastupljena i mnogo manje ima težih oblika. Ali ja napominjem da kod nas nije prisutan samo omikron, to je bolja varijanta i ima ga, verovatno i prevladava iz onih podataka što čujem od lekara koji rade u COVID ambulantama, šta prevladava od simptoma. Ipak je evidentno da ima mnogo ređe onih koji se žale na gubitak mirisa i ukusa, što bi otprilike trebalo bude patognomonično da li je to delta ili omikron. Znači, nije tako sigurno, ali sa velikom verovatnoćom onaj koji je izgubio miris i ukus nema omikron, već ima deltu. Ali posmatramo situaciju u evropskim zemljama, znači sa rekordnim brojevima od po 280.000 u Francuskoj ili 220.000 u Velikoj Britaniji ili ne znam u Portugalu 15, u Švedskoj 15. Vi kad pogledate te brojke, deluju stravično, a kada pogledate brojke hospitalizovanih i umrlih, onda vidite da se one razlikuju nekoliko desetina puta od prethodne situacije kada je bila delta. Tako da je to ono što uliva optimizam, ali moramo da napomenemo da te zemlje imaju 85-90% pojedine obuhvat i da kod njih su cifre smrtnosti, verovali ne, jednocifrene. Znači, to su jednocifrene brojke, recimo u Švedskoj, u Portugalu od 7 do 10, u Izraelu neki dan 0, neki dan 1, neki dan 3, a imate drastičan skok novozaraženih. Hoću da kažem, vakcine rade i tekako, bez obzira što ovaj virus može da ih zarazi, vakcinisana osoba i način na koji ona preboljeva infekciju omikronom je mnogo, mnogo bezazleniji i drugačiji nego onaj ko nije uopšte vakcinisan. Doktore Paniću, kad očekujete da se sastane krizni štab? Kod svake nove informacije, odnosno informacije koja se bitno razlikuje od prethodne, govorimo upravo o tome i očekivanjima šta bi mogla budu odluke kriznog štaba. Oprostit ćete mi zaista što se ja na početku vašeg pitanja blago nasmejao.
znate, krizni štab, ne znam šta predstavlja. Trebao je da bude neki alibi, valjda, za to kako ova vlast, odnosno prvenstveno, mislim, po instrukcijama predsednika, vlada, premijerka kao predsednica kriznog štaba sprovodi mere, odnosno ne sprovodi ili ih ne određuje. Zaista mislim da je davno onaj medicinski deo kriznog štaba morao iz moralnih razloga da napusti to telo, posebno što više od godinu dana od početka epidemije to telo nije bilo ni legitimno, ni legalno. Suludo je zaista da političari, odnosno ljudi koji nisu edukovani iz zdravstva i usko specijalizovani što se tiče infektivnih bolesti, epidemiologije, virusologije, dakle, da se oni pitaju kakve će se mere primenjivati, kako će se organizovati društvo, odnosno kako će se sprovoditi zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Ponovo ću reći, samo jedan zakon, samo o infektivnim bolestima postoji zakon, iako se od njih ne umire najviše. Ali onog trenutka kada su prisutne, tog trenutka vlada velika opasnost po zdravlje živote svih stanovnika. Pitam se, upravo je kolega što priča da je nešto blaža klinička slika, da u principu sigurno oni koji su vakcinisani će imati lakšu kliničku sliku, ali pitam se ako obzirom da je takva situacija u zapadnim zemljama gde su primenjivane striktne mere, kod nas bez mera, pitam se da li će u određenom trenutku zdravstveni sistem moći da postigne. Dakle, ako ništa drugo, te ljude koji imaju simptome treba pregledati, prepisati im terapiju, ordinirati, ići na kontrolu, snimiti. Dakle, sigurno će opet oni ne-COVID pacijenti teško patiti zbog ovoga što se dešava, a uvek govorimo o procentima, ne govorimo o apsolutnim brojevima. Dakle, da su primenjene mere, da nema tolikog broja novoobolelih, pa i hospitalizovanih i preminulih, sigurno bi procenat svega toga bio značajno manji da su mere bile prisutne. Dakle, predali smo krivičnu prijavu protiv ministra i premijerke. Mislim da ima mnogo njih još koji zaslužuju krivične prijave. Ja se nadam da ćemo doći u situaciju da se zakon u zemlji Srbiji sprovede i da svi oni koji su bili neodgovorni, nisu činili ili nisu adekvatno činili tokom epidemije, zasluženo budu kažnjeni. Doktore Šekler, kako vi gledate na ono što radi krizni štab? Pa ja sam govorio o tome stvarno više puta, tako da mi to predstavlja mi opterećenje da ponavljam non-stop isto. Ja sam sigurno 3-4 puta govorio i slao jasnu poruku. Ja bih ovdje da napomenem jednu drugu stvar koja je bitna i korisna, da iskoristim priliku. Znači, ukoliko ste vi kod Delte, kod prethodne varijante, imali potrebu recimo 5% ljudi od ukupno novozaraženih da budu hospitalizovani. 5% recimo na 2000, koliko je vrlo često bio broj novozaraženih, to vam je stotinak ljudi. A neka je kod Omikrona samo 1%. Na 10.000 novozaraženih dnevno, to vam je opet 100 ljudi. Znači, hoću da vam kažem da ogroman broj novozaraženih može da predstavlja ogroman problem zdravstvenom sistemu, pre svega u domenu dijagnostike, jer vi tamo gde morate da nađete 10.000, a ja verujem da će biti više, možda 15.000 novozaraženih dnevno, vi morate da pregledate 50.000 uzoraka, a da sada je ta brojka pregledanih broja uzoraka varirana od, ne znam, 20.000, najviše do 23, 4, 5.000, mislim da je rekord 27.000. Ali ako vi svaki dan budete imali da pregledate i dijagnostikujete, na primjer, 40 i 50.000, prvo će taj sistem da bude vrlo ugrožen da može da radi normalno, kao što recimo u Hrvatskoj vi da biste pregledali i testirali se, morate da zakažete 5 dana unapred. Znači, vi 5 dana bolesni čekate da vam kažu jeste li vi bolesni od COVID-a.
Znači, to se dešava zato što jednostavno, dobro, priznajem, oni imaju mnogo slabiji dijagnostički kapacitet i manje mogu da urade uzorak. Onda sledeća stvar je trijaža COVID ambulante. Znači, bez obzira, blagi simptomi, ne blagi. I u toj gomili ljudi imaće ljudi koji će imati teške simptome. Vi treba da ih nađete u danas 30-40 hiljada koji će da stoju u redovima. Treba ih naći. Znači, to opet iscrpljuje ljude ako vi svaki dan treba da obavite 300 pregleda. I kakvu onda poruku možemo da pročitamo iz, na primer, prisustva ministarke Kisić-Tepavčević na skupu podrške Novaku Đokoviću? Imamo i poruku pre neki dan od ministra zdravlja da je sistem spreman. Imamo njih dvoje kao, jel tako, dvoje lekara, dvoje članova kriznog štaba, dvoje lekara koji su u vladi, to hoću da kažem. Kako gledate upravo na njeno ponašanje, na primjer? Pa ne znam, ja nisam ministar, pa ne mogu da vam kažem kako izgleda to sa te pozicije, kako to ponašanje ministar. Ja da sam nekad bio ministar, bi možda znao. Jedino što mene radujem je ako je ministar siguran da može zdravstveni sistem to da izdrži, da je spreman. Što se tiče podrške, ne znam, prisustvu na skupu, prvo ne znam tamo koliko je bilo ljudi, jer ja koliko znam i dalje na snazi 500 ljudi okupljenje na otvorenom je dozvoljeno. Sve preko 500 mora da postoji mišljenje, odnosno odobrenje kriznog štaba. Toliko znam da je to još uvek na snazi negde od juna meseca. Ja niti znam koliko je bilo ljudi na tom skupu, niti kako su se poštovali ili ne poštovali mere, ali zar je to bitno? Bitnije je valjda ako je tamo bilo po 50.000 ljudi na ulicama, na dočeku, na koncertima, a što je isto direktno kršenje sopstvenog pravila da je rečeno da to može da bude najviše 500. A ja se ne sećam da je stigla gomila zahteva u krizni štab, da je bilo potrebno da oni odobre svaki od tih koncerata. Mislim, ja tu ne znam šta se dešava, ni koja je uloga, ni kako, znam samo da se krši. To mi je apsolutno jasno. A kako funkcioniše i zašto, u stvari bolje reći zašto ne funkcioniše, to mi nije jasno. Jer svi ti ljudi, epidemiolozi iz kriznog štaba, su dovoljno iskusni, neki od njih i poznajem dugo, znam da znaju, znam da imaju iste stavove kao ja, sve mi je apsolutno jasno, znam da su izlazili u javnost sa tim stavima, znam da su izlazili u javnost podrške mojim stavovima, jer su se apsolutno slagali, jer tu nema ništa između nas nejasno. Nama je bar to sve jasno. Međutim, sve se završavalo tako što to nije bilo prihvatano. Zašto, ja to ne znam. Dobro. Doktore Paniću, kako vi gledate na ono što smo mogli da čujemo od ministra, ali i na ovu činjenicu da je ministarka i članica kriznog štaba bila? Pa, ministar očigledno onako kako i funkcioniše ova vlast. Dakle, svaka želja predsednika, predsednik je želao da ovaj put pokaže opet kako je Srbija neki izuzetak i velika, odnosno da privuče ljudi iz okruženja da dođu. Dakle, održan je koncert koji je bio ta proslava nove godine u Srbiji je bila najvišeg rizika. Ono što hitno treba uraditi, poučeni tim iskustvom i ovim što se dešava posle, jeste da se zaista probudi državni javni tužilac i da prisustvuje ili traži transkript sa sednice kriznog štaba koju ste vi pitali kada će biti. Nadamo se da će uopšte biti i da tu čuje šta kažu lekari. To što kažu lekari, Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti kaže da se mora primeniti. Ako slučajno Vesić i ekipa ostanu pri tome da se organizuje novi koncert za Srpsku novu godinu, onda i da bude krivično gonjen, ali i da se odlukama državnog javnog tužilaštva, suda, ne znam, nemojte me sada pravno držati za reč, ko je nadležan da se spreči dešavanje koje je planirano za Srpsku novu godinu. Dakle, a ako ćemo nešto da slavimo, trebali bi da slavimo zdravlje i život, a u ovom trenutku bilo kakvo okupljanje takvog tipa je apsolutno protiv zdravlja i života. Nažalost, naši političari, uslovno naši, ali oni koji trenutno u Srbiji su na vlasti, su se opredelili za tih 100 miliona evra
evra koji su uzeli za jedno veče proslave Nove godine u Beogradu u odnosu na to da sačuvaju zdravstveni sistem. Šta je problem? Nisu oni doprineli našoj ekonomiji. Sve to što se donelo u Srbiju za taj doček Nove godine platit će se najmanje tri puta za lečenje srpskih građana. A kakve će posledice ostaviti po zdravlje u nekoj budućnosti, to ćemo tek videti. Dakle, teško krivično delo ugrožavanja zdravlja života građana, ponavljam to, ko zna koji put i javno, a i zvanično smo predali krivičnu prijavu. Šta možemo da očekujemo u nekom narednom periodu, kako kretanje upravo brojke i u nekom trenutku vraćaju se, jel tako, i đaci u škole. Pomenuli smo u najavi u Vojvodini je odlučeno da se nastava u buduće odvija online. Pa, nažalost, odavno su u epidemiji građani Srbije prepušteni sami sebi. Nekoliko puta su to i visoki političari u Srbiji izgovorili. Ono što je sigurno, nalazimo se odavno u predizbornoj kampanji, mislim da se nije nešto ni završavala, samo malo primirila posle onih prošlogodišnjih izbora. Ne očekujem iskreno nikakve nove mere da će doneti bilo krizni štab, bilo ko drugi u Srbiji. Pozivam građane da budu pametni, da razmišljaju o budućnosti sebe, svoje porodice, da zaista poslušaju one koji znaju o čemu pričaju, da se sačuvaju od bolesti, a time će sigurno pomoći i zdravstvenom sistemu. Zdravstveni sistem odavno ne funkcioniše kako treba. Razne načine smišlja ministarstvo i rukovodioci ustanova kako će zamaskirati šta je pravo stanje. Građani koji bi možda trebali da budu hospitalizovani se maltretiraju da idu kući, da dolaze na terapiju u dnevne bolnice. Tu se ponovo susreću sa drugim pacijentima. Dakle, dodatni rizik, ogromni su redovi i čekanje ispred COVID ambulanti. To je opet novo mesto koje predstavlja rizik. Dakle, potpuno jedno i dalje neorganizovano stanje samo govori da ministar Lončar, po treći put ministar po izboru Aleksandra Vučića, jednostavno svoj posao ne zna. Tvrdim odgovorno da ne zna. Pozivam ga bilo gde na razgovor, na duel, neka povede bilo kakve savjetnike, pravnike, lekare, da popričamo i o funkcionisanju zdravstvenog sistema i o tome kako smo tokom epidemije brinuli o zdravlju i životu građana Srbije i da li je poštovan zakon ili nije poštovan zakon. Doktore Šekl, šta možemo da očekujemo? Govori se dosta i o ukrštanju koronavirusa i novih sojeva, ali tako, sa sezonskim gripom, odnosno o fluroni, kako je sada zovu. To je prazna priča. Ne treba ljudi ošte da se time mnogo bave, niti da razmišljaju o tome. To je više na nivou nekog kurioziteta, slobodno tako mogu da kažem. To su retke situacije da se čovek u istom trenutku inficira sa oba virusa. Tu je potrebno da se sklope neke okolnosti da on bukvalno u par dana bude u kontaktu sa oba virusa, pa da oni krenu oba da se razmnožavaju u isto vreme. Jer ukoliko je inficiran recimo gripom, vrlo teško u tom, posle, ne znam, 7 dana ili posle 5 dana, on teško može da bude osetljiv i da se inficira koronavirusom, zato što dolazi do jake stimulacije proizvodnje interferona, nekih od klasa interferona, a oni su nespecifični mehanizmi odbrane protiv bilo koje virusne infekcije. Tako da, i obrnuto. Tako da tu jako u medijima to bude atraktivno, pošto sam ja veterinar, to bude atraktivno otprilike kao otelila krava tele sa dve glave, pa je to sad fenomenalna vlest, pa se to vrti danima, ali to je potpuno irelevantno i nebitno za javno zdravlje i za zdravlje građana. Ne bi se time bavio. Ono što mislim da je važno, to je da ljudi znaju da možemo da očekujemo i dalje rast broja novozaraženih, da će to biti mlađi koji uglavnom nisu i vakcinisani, da će to biti mlađi koji su uglavnom i proslavljali Novu godinu i nisu poštovali epidemiološke mere. Znači, a ovaj virus je daleko prenosiviji, znači upozoravam da treba da se ljudi vakcinišu, ko i do sada nije se vakcinisao, nije mu kasno ni sada, ko nije primio treću dozu. Isto je vrlo važno da se primi treća doza, zato što se drastično povećava zaštita i od omikron soja,
Znači, pet puta će biti manja šansa da se neko zarazi omikronom. Znači, a dve vakcine, već da ne pričam, da sigurno garantuješ sebi potpuno blage simptome bez upale pluća i ostalih teških oblika ove bolesti. Znači, vakcinacija je sigurno i dalje rešenje i ja znam da ti ljudi koji do sada nisu vakcinisani, koji su ovoliko vreme izdržali i na sve ove pozive reagovali ignorisanjem, ja sada kada oni stanu u red i da čekaju u COVID ambulanti, ja dobro znam da nisu došli zato što im se dolazi, zato što su do tada pričali da nema COVID virusa, korona, da je to sve izmišljeno, da je to glupost. Ja znam da ih je teška muka naterala da stoje 5 sati u redu, da sigurno imaju ogromnu malaksalost, glavobolju, iscrpljenost, da su tek sada videli da to nije obična prehlada, nego jedna ozbiljna bolest sa teškom kliničkom slikom. Znači, sve to nije klinička slika koja je tako lagana, pa ti ostaneš i šmrkljaš dva dana kući. Svi ti ljudi što čekaju, verujte, imaju vrlo, vrlo izražene simptome, temperature i sl. I pored toga, svi ti ljudi imaju kući nekog starijeg, koji možda nije vakcinisan, pa se sad probudila i savest. Aha, ja sam skoro sigurno koronu pokupio, šta sad ja odnesem mom ocu i ubiću oca? Znači, sada se te stvari komplikuju, zato toliko ljudi se testira. Jer ti koji neće vakcinu, što hoće testiranje? Što mu je sad to bitno, pošto je sam rekao da je nebitno, da je to blago, onda ne bi bilo logično ni da nešto stoji tamo na ovoj hladnoći po toliko sati. Međutim, i njima postaje jasno da je to jako važno, jer ja dobijam poziv od tih, jao, kad mogu da se vakcinišem? Mislim, to je najinteresantnije. Ja nikom nisam video, niti čuo do sada i sreo da se pokajao gorko što se vakcinisao zbog bilo čega, pa da me pozvu i rekao jao što pogreši. Ali zato ovi nevakcinisani, kad se razboli, kad to počne da kuka, da vrišti, da se kaje, da se posipa pepelom, jao i kad mogu, trebao sam, a šta sada radim i slične stvari. Znači, upozoravam da nema potrebe za tim. Ima potreba samo jedna, da se vakcinišu. I sada ako budu imali sreće, da to prebole blago, za svega 42 dana, otprilike ako sam dobro sabrao, doktor Rade će da me ispravi, znači posle mesečak dana od izlaska iz karantina mogu da se vakcinišu i sistem ih prepoznaje kao legalne za vakcinaciju. Ja pozivam ljude i koji se sada inficiraju da se vakcinišu, da ukrste zaštitu od omikrona, zajedno sa vakcinom i da krenemo polako da izlazimo iz ove situacije. Pomenuli ste evo malo pre optimizam i evo zamolit ću doktora Panića da zaključimo u tom tonu. Mogli smo da čujemo i pred novu godinu da sam dolazak omikron varijante virusa može da znači kraj pandemije upravo u tom smislu da su simptomi blaži, da će pritisak na konkretno bolnice biti možda nešto blaži i da onda samim tim idemo ka kraju pandemije. Da li je i koliko to izvesno i da li je to trenutak za opuštanje? Možda je ta pretpostavka da će omikron napraviti visok procenat onih koji su zaraženi omikronom, pa i stvoriti prirodni imunitet, pa u tom smislu možemo da se nadamo da neki sledeći talas će biti značajno blaži ili ga neće biti. Sa druge strane, kada se tako brzo širi virus i toliki broj domaćina, ogroman je broj deoba, pa je samim tim i velika verovatnoća nastajanja nekih novih mutacija. Dakle, ne bih prognozirao. Moja prognoza je bila da će se završiti prošle jeseni, odnosno da ćemo ovo proleće čekati mirno. Ogromna neodgovornost širom sveta, uslovno jaki antivakserski pokreti koji u stvari nisu jaki, nego im je dozvoljeno da se pojavljuju, su doveli političari koji čuvaju svoje fotelje i plaše se da zbog primene mera ne budu kažnjeni kasnije od birača, odnosno neomiljeni. Sve je to dovelo do toga da se danas nalazimo u ovakvoj situaciji gde teško možemo nešto prognozirati. Ja bih samo da iskoristim, ako mi dozvolite, situaciju, pošto premijerka, predsednik i očigledno članovi kriznog štaba nisu pri punoj svesti tokom
tokom ove epidemije, pozvao bih Ivicu Dačića, predsednika Skupštine, da u vanrednoj, krajnje vanrednoj epidemiološkoj situaciji odloži referendum koji je planiran za 16. januar, jer će biti idealan za baš širenje virusa, a plus da obavezno na zadnjoj sednici, poslednjoj sednici Skupštine stavi na dnevni red pitanje Rio Tinta i da se zaista vrlo jasno građanima stavi do znanja da neće biti dozvoljeno bilo kakvo iskopavanje litijuma, niti zlata uz cijanid, niti bilo kakvih ruda u uslovima gde to nije strogo kontrolisano i dokazano da neće uticati na životnu sredinu u velikoj meri. Inače će se nastaviti blokade koje su i za danas najavljene, a verujte, situacija u Srbiji je takva da posle dve godine epidemije vrlo ekonomski pritisnuti, vrlo nezadovoljni šta se dešava u državi. Plašim se da te blokade ne prerastu u neke opšte masovne proteste koji su potpuno opravdani obzirom zbog čega se dešavaju, ali sa druge strane predstavljaju isto tako strašan epidemiološki rizik. Dakle, pozivam i one koji se nalaze na blokadama da primenjuju mere u maksimumu koliko je to moguće, bez obzira što se nalaze na otvorenom. I naravno, apsolutno podržavam poziv kolege Šeklera da se svi vakcinišu bar sa dve doze, a poželjno je i sa trećom booster dozom, i da bez obzira na to nastave da primenjuju sve one mere koje će ih zaštititi. Hvala vam mnogo obojici na vremenu. Doktore Šekler, hvala za ovo uključenje. Doktore Paniću, hvala i vama na vremenu ko ste izvolili za našu temu jutra. Nastavljamo novi dan. Budite uz nas.